Na hiljade viceva ispričano je na račun malog Đokice i velikog Đoka. Iako niko pouzdano ne zna zbog čega su sve te pošalice upućene baš na njihov račun. I nećete verovati, ima jedno mesto na Dunavu gde se svake godine okupe imenjaci da izaberu malog Đokicu i najboljeg velikog Đoku. Ovo je Belegiš, predivno mesto na obali Dunava, odakle se kao na dlanu vidi kapija Beograda. Nećete verovati, samo ovde, na samoj obali ove velike reke, besplatno ćete dobiti plac za uživanje, samo uz jedan uslov, da ga održavate i da na pamet znate bar tri vica o Đokici. A imat ćete komšije kakve nećete nadaleko sresti. Sve Đoka do Đoke, od mesnog popa pa nadalje. I svake godine bira se najbolji Đoka u raznim kategorijama. Za sve imaju poseban merni instrument. Nekima je kutlača, dok drugima presudi đokometar. Ima vas dosta. Ima vas dosta. Đoko, ti si boga mi među manjima. Daj manji Đoka, a najstariji Đoka. Nega niste skočio. Vi ste neobrijani Đoka. Ovdje ima raznih Đoka. Ima. Ima sa koja. Da, ima i cijelavi Đoka. Ima sve. Da smo Đoke. A šta ste rekli? Ima i ušati Đoka. Ušati. Ozdane, a Šunku nije obećao, Šunku nije doneo. Evo ga Brkati. Ozdan će dobiti. Brkati Đoka. Brkati Đoka. Brkati Đoka. Dobro. A ovo je ko? Kakav je ovo Đoka? Ja sam najmlađi Đoka. Ja sam najmlađi izgleda, jel? Ja sam najmlađi. Najmlađi Đoka. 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 Tako je. Pa ti si Đokica. Đokica. Da, Đokica. Đokica. E, ovo je najjači Đoka. Da. Najjači Đoka. Najjači, najprecizniji Đoka. Kako si to izmerio? Pa u pikadu su najpreciznije, a u baranju ruke najjači. Ne, ne. Pa sa kim si se to takmičio, sine? Pa, sa Đokom isto. Sa prošlogodišnjim najjačim Đokom. Nije bilo nameštanje. Nije, ne, sve po protokolu. Nije svega. Na mlađima sve to ostaje. Dobro, lepo. Znači, ti si ovde šta, šampion Đokijade? Da. Bravo. Belegiške Đoke, pored toga što umeju odlično da kuvaju, uvek su spremni da se našale na svoj pomalo tuđi račun, ali niko im ne zamera na njihove doskočice. Manifestacija im je zabavnog karaktera gde se takmiče u raznim zaboravljenim disciplinama, kao što je, na primer, teranje krompira. Tako je, normalno. A, da. Uslušao. Evo, žena nema, mi smo tu danas da obradujemo ove naše goste, pa na ovoj divnoj manifestaciji koja se ovde održava svake godine u Belegišu i došli smo da to podržimo sa svih strana, prijateljski, drugarski, i to je to. Da se družimo. Ovde se malo kuva, malo gulaš, malo rije, šta? Malo riblja čorba. Imamo svega, znači gulaš, paprikaš, riblja čorba, znači za svakoga po nešto. Narod u Belegišu možda bira šta želi Duna da jede. Duna je blizu. A samo mi kaže jednu stvar, ove Đoke, otkud one najviše ih ovde ima? Pa to je vratno od davnina. Da ne kažem ko vam je uvalio Đoku. Pa nije nam niko uvalio Đoku, naši oci su nam uvalili Đoke. I naslič. Tako to, lepo ime bilo, staro ime i Đoka, Đoka, Đorđe, i to je to. Ali ovaj vam je mali Đokica. Ovaj mali Đokica, da. I sad mali, kažu da mali ovo, ja tehničar. Mali i sad ja kažu da je ovo postojbina malog Đokice, ono. Jeste. Da, da, da. Otkud ideja, Đoko? Pa ideja mi pala predno tri godine. Razmišljao sam
po čemu Blegiš naš da bude poznat i došlo mi na pamet da imamo 50-ak Đorđa, nisam ja znao koliko nas ima. Sad ste poznati po Đoku. Sad smo poznati po Đokama i Srbija svake godine bira svog Đoku. E sad, ono, morate i po kategorijama, te mali, te veliki, te srednji Đoka, ko je u žiri, u njemu je najgore. Pitajte žene. Pitajte žene, jeste tačno. Imamo ženski žiri pa će oni da odluče. Dobro, ali Boga mi traje ova manifestacija i nekako ste uporni o tome da Đoka iz Belegiša bude poznat, je li tako? Hoćete li ovo malo da širite kako raste Đoka, da raste i manifestacija? Upravo mi na to idemo, znači kako se mi povećavamo, mislim, ove Đoke, tako će manifestacija da raste. Trudimo se da poboljšamo natalitet, evo i naziv ove manifestacije, nismo zgodni, smo plodni, znači treba nas iskoristiti dok smo u snazi, vidite ovakve lepi momaka koliko ima, znači možda napravimo agenciju za izdavanje Đoka. Nismo 100 kila, ni jedan je. Ima li neke garancije da izvinete, ne može napame, ništa nema neprovereno? Pa, treći put iz prve. Provereno. Da se proverite. Kažu žene, nema ništa bez 190 cm visine i barem 100 kg. A onda kažem, a kakva je to žena ako ne može iz kafane da mi iznese? Dakle, ko želi da se dokaže kao Đoka, u buduće je merno mesto Belegiš.